Dobro večer, ja sam Vladimir Veljković, a vi posle pauze koja je usledila zbog uvođenja vanrednog stanja u Srbiji na regionalnoj televiziji Pirot ponovo pratite emisiju Oni kažu. Dakle, juče je zvanično prestalo vanredno stanje u našoj zemlji, posle skoro dva meseca život se polako vraća u normalu. Mi smo se i tokom ovog perioda trudili da vas informišemo i da vam damo sve relevantne podatke kako bi život funkcionisao normalno u našem gradu. O tome kako je protekao čitav ovaj period, od kažem skoro dva meseca, ja razgovaram sa prvim čovekom Pirotske lokalne samouprave, pa tako želim dobrodošlicu u našem studiju, gradonačelniku Vladanu Vasiću. Hvala vam na vremenu na samom početku koji ste izdvojili ovog puta za gledalce televizije Pirot. Hvala kao i uvek vama na pozivu i pozdrav svim gledalcima televizije Pirot. Nadam se da smo svi zdravo i dobro. Da. Dakle, skoro dva meseca, nekako čini mi se da je logično da krenemo od tog nekog uobičajenog pitanja. Kako je vama izgledao život u Pirotu u ovom periodu, dakle od 15. marta? Pa evo, kao što ste vi rekli, skoro dva meseca vanrednog stanja. Mi smo se trudili iz štaba za vanredne situacije da organizujemo život u gradu da bude potpuno normalan, poštujući sve one preporuke koje su dolazile od kriznog štaba, pre svega od lekara, o fizičkoj distanci, o radu određenih institucija i trgovina, o tome da poštujemo policijski čas. I mislim da su Pirotčani to dobro podneli. Nije teško biti, nije lako, napravio sam lapsus, izvinite, nije lako biti baš toliko disciplinovan, pogotovo ako imate malu decu, ako živite u stanu, ako se karantin protegne na nekih 2-3 dana kao što je bio za vreme prvomajskih praznika ili za vreme, pre toga za vreme Vaskrsa, ali mogu da kažem da je opšti utisak da su Pirotčani to podneli ipak onako disciplinovano, da smo poštovali sve mere, da je život u gradu bio dobro organizovan, kao što ste vi mogli da vidite i ljudi, koristili smo vanredni čas i vanredno ove prilike, policijski čas da sređujemo ulice, da radimo na horizontalnoj i vertikalnoj signalizaciji. Higijena u gradu je bila na vrlo primjerenom nivou, snabdevanje prodavnice je bilo vrlo primjereno, imali smo ljude koji su se uključivali i davali donacije, došli smo do najudaljenijih sela da dostavimo i lekove i osnovne životne namirnice, uključili smo naravno i Crveni krst i Centar za socijalni rad. Velika zahvalnost ponovo svim volonterima koji su dali zaista jedan svoj doprinos da ovu krizu prevaziđemo na što bezbolnije, dakle i u call centru i ljudi koji su radili na dodeli ovih paketa koje smo obezbedili kao štab za vanredne situacije i ljudi koji su dostavljali hranu, lekove, svi su zaista dali sve od sebe. Treba pomenuti i ekipu naših lekara koji su nekih osmoro koji su u Nišu, u COVID bolnici u Nišu, dali svoj doprinos na odbrani, da tako kažem, na odbrani i na sanaciji ovih problema u pogledu ljudi koji su dobili već tu bolest. Još jednom izražavam duboko saučešće ljudima koji su preminuli u ovom periodu, a koji su naši sugrađani, naravno i svim Srbima, ali pre svega ovim koji su preminuli iz našeg grada. Želim da se zahvalim i onim ljudima i lekarima koji su na prvoj liniji fronta, da tako kažem, bili, a to je COVID ambulanta u Tijabari. Oni su prvi primali pacijente, vršili trijažu, slali ih u bolnicu, u bolnici su vršili dalje trijažu, da li da ih prime u našu bolnicu, da li da ih šalju u Niš, uzimali sve potrebne, da kažem, informacije. Zavod za javno zdravlje je također dao veliki doprinos, pre svega epidemiolozi koji su istraživali kontakte. Ti kontakti su, naravno, pisano su rešenja o izolaciji, o samoizolaciji. Bilo je, dakle, dosta posla, jedno stanje, ne zove se džabe i vanredno stanje na koje nismo navikli, ali mislim da smo se dobro snašli. Ja sam imao priliku onako i nezvanično da razgovaram i sa ljudima iz policije. Oni su mi rekli da je u početku, dakle, tu negde te prve nedelje kada je bilo uvedeno vanredno stanje, bilo određenih problema oko tog policijskog časa, kako smo ga svi zvali. I to pre svega u selima gde su se ljudi sakupljali, s obzirom da u centru su ljudi izbjegavali da se sakupljaju. Ali pretpostavljam da ste bili na vezi sa predstavnicima policije. Čini se ipak da nije bilo nekih grubih kršenja i policijskog časa i nekih okupljanja. Sporadičnih kršenja je bilo, ali zato je policija intervenisala. Ima dosta ljudi koji su i kažnjeni. Ali generalno možemo da kažemo da nekih grubih prekršaja i većih prekršaja policijskog časa nije bilo.
U početku je bilo malo nesnalaženja i oko toga nalazili smo na životne situacije da ljudi stariji od 65 godina neguju još starije ljude od 80 godina koji su nepokretni. Da imamo neke osobe koje neguju nepokretna i stara lica, pa smo onda naravno napravili protokoli sa policijom i sa ministarstvom rada kako da tim ljudima izdajemo potvrde da se kreću i u policijskom času, da mogu da odu do svoje majke, do svojih rođaka ili do nekih drugih osoba koje neguju. Imali smo problema i sa drugim stvarima kao što je, ne znam, kako da neko ode da obiđe svoj pčelinjak ako je stariji od 65 godina, kako da policijski čas ako se završava 18 časova, a vi ste na polju. Ali to je život, snalazili smo se i, kažem, generalno mislim da smo prošli dobro kroz sve ovo, polja su obrađena, voćnjaci su obrađeni, hvala Bogu, ljudi kojima je trebala, ukazati pomoć i do njih smo došli. Naravno da su svi imali razumevanja ako je potrebna nekom hitna medicinska pomoć i nega da i u policijskom času može da ode do prijemnog odeljenja bolnice, to je bilo sve normalno, imala je policija razumevanja. Tako da generalno taj policijski čas je važio da ljudi ostanu kod svojih kuća, da nemaju te kontakte da bi sprečili prenošenje ovog virusa, da tako kažem, od koga smo svi strahovali, nepoznanica je bila i snabdevanje i sve, ali na kraju je sve završeno dobro što se tiče vanrednog stanja, ostaju i dalje te preporuke, ostaje i dalje opreznost, da bukvalno mi dođemo do trenutka da, kao što su rekli i lekari, 28 dana nemamo ni jednog novoprijavljenog da bi mogli da zaključimo i proglasimo kraj epidemije. Ja ovih dana sam i dalje u kontaktu sa zdravstvenim radnicima, po informacijama i iz ambulante u Tijabori i iz bolnice, tu i tamo sporadično nekog prijema ima, prođe nekoliko dana bez ikakvih prijema, pa prođe neki dan, kaže, primljeni su, pojačano je također testiranje, testirani su mnogi zdravstveni radnici, sada će zbog polaska dece u vrtić biti testirani skoro svi radnici iz dečije ustanove Čekajova Zmaj, dakle želimo da otklonimo svaku vrstu sumnje da je moguća neka nova mala epidemija ili malo žarište, a pokazalo se da to može da se brzo širi. Kad već pravimo presek svih tih dešavanja, čini mi se da su ljudi na početku strahovali kada su čuli informaciju da će se u pirotskom zatvoru smeštati ljudi koji su činili određene, dakle, to odmah da razjasnimo, nisu bili bolesni ljudi, dakle, ljudi koji su kršili određene zabrane, pa su bili nezadovoljni šta će se dešavati sa čuvarima, pa su se onda plašili i od migratskog centra koji je na 4. kilometru. Da napravimo i tu neki presek, ni tu čini mi se nije bilo nekih krupnih incidenata. Pa vidite, kad naiđe neka nepoznata situacija, ljudi ne znaju šta ih očekuje i normalne su te neke reakcije. Neko reaguje malo više panično, neko reaguje malo sa strahom, a neko, čini mi se da sam ja u toj trećoj grupi, reaguje malo smireno, flegmatično i razmišlja šta su zaista pravi uzroci i šta može da se desi. I zaista je ta pritvorska jedinica, i zaista je taj migrantski centar, i zaista je ta granica koja je tu blizu predstavljala neka vrstu potencijalnog problema za grad. Zato smo i upozorili nadležna ministarstva, nadležne institucije, vojsku, po hijerarhiji i Zavod za javno zdravlje i Institut Batut i mislim da smo svi reagovali pravilno, pravovremeno, što je poslao u nekom neformalnom razgovoru koji sam imao sa ministrom poljoprivrede i gospođom Darijom Kisić i potvrđeno. I mislim da smo to na vreme zaustavili tu neku vrstu eskalacije tih problema. Dakle, bolje pravovremeno reagovati možda malo i burnije, kao što smo mi reagovali, nego posle toga sanirati posledice. I građani mogu da se uvere da je sve to prošlo bez većih problema. Ja sada kad pričamo o tome, i sami gradovi su neke odluke donosili pojedinačno. Pirot je bio, ako ne prvi, onda sigurno među prvim gradovima koji je zatvorio i kafiće i frizerske salone i kladionice koje su u nekim gradovima sigurno radile još možda nedelju dana, desetak dana, tako. Da li je to bilo prvo urađeno? Mislim da nije i pokazalo je vreme da nije. Dakle, mi smo konstatovali proglašenje vanredne situacije, odnosno vanrednog stanja. Postoje razlike između vanrednog stanja i vanredne situacije. Odmah u ponedeljak, jer u nedelju je, čini mi se, 15. marta proglašeno vanredno stanje od strane vlade Srbije. I na tom štabu, na tom kriznom štabu smo rekli da ćemo pratiti dešavanja u Pirotu, naravno i u Srbiji, i reagovati po potrebi. Zbog nekih tada već
saveta da se drži fizička distanca. Rekli smo da ćemo u buduće štabove za vanredne situacije obavljati ili telefonski ili putem videolinka ili elektronskom poštom, usaglašavati zaključke. Posle toga smo to transformisali i sa vama medijima da manje budu prisutni novinari, jer je takođe to bio savet lekara. I mislim da smo se prilagođavali situaciji. Ali odmah tog prvog dana nismo zabranili rad kafića, restorana, frizerskih salona, nego samo vrtića, sportskih objekata, bazena, teretana, ako se dobro sećam. Naravno, svih ostalih školskih objekata koji okupljaju više dece. Ali odmah dan, dva posle toga smo shvatili da ti kafići mogu da budu potencijalne opasnosti, jer kad su se deca vratila sa studija u naš grad, drugo dosta ljudi je već počelo sa strane da dolazi u manje gradove kao što su Pirot, Dimitrov, Bela Palanka, naročito po ovim selima. I ti kafići su postali mesto okupljenja, a savjetuje se socijalna distanca. Drugo, razgovarao sam ja i sa vlasnicima nekoliko restorana i kafića koji su već rekli da dolaze ljudi iz inostranstva, tu je bio taj talas i dolaska ljudi iz inostranstva, da konobari i vlasnici treba da ih usluže, a već zaziru, da bi bilo zaista nepopularno da se čuje da je neki od radnika možda se razboleo i tako dalje, da je promet opao i najviše zbog zdravstva ljudi, zbog opšteg zdravstvenog stanja i sprečavanja epidemije, ali zbog ovih razloga koje sam naveo, smo odlučili da među prvima u Srbiji da donesemo odluku da sve te radnje, uključujući i kladionice i teretane i kafiće, prestanu da rade i mislim da smo napravili dobar potez. Vi ste već pomenuli zdravstvene radnike, ali još jednom da se osvrnemo na to. Naši gledaoci su mogli da vide izjavu pre neki dan tokom ove nedelje. Razgovarali smo i sa gospodinom Radovanom Ilićem, direktorom Doma zdravlja. Odmah je nekako na samom početku donešena odluka da se tijevarska ambulanta izuzme iz ostatka celog tog sistema i da ona bude za ljude koji imaju određene simptome da se javljaju tamo. Kako je vama sada izgledala čitava ta priča i sa Domom zdravlja i sa bolnicom? Znam da lokalna samouprava ne utiče na rad bolnice, da je ona direktno pod ministarstvom. Mnogi se sećaju da je bilo određenih problema i u Pirotskoj bolnici, ali sada kada pravimo presek čitave te situacije, kako je vama izgledala situacija sa Domom zdravlja i sa bolnicom? Meni je to bila odlična odluka da se razdvoje pacijenti. Dakle, tijabarska ambulanta je COVID ambulanta, svi koji se jave ili dođu sa nekim simptomima, i znala se protokol kako se vrši ta epidemiološka anketa i na koje pitanje treba da odgovori pacijent, se šalju u COVID ambulantu, dakle tijabarsku. Svi koji imaju druge probleme, ne znam, povišeni pritisak, sad da ne nabrajam šta, idu u pazarsku ambulantu i na taj način su odmah u startu razdvojeni pacijenti. Kada lekar u toj ambulanti u Tijabori proceni da imate simptome COVID-a, onda ih šalju te pacijente u bolnicu na dalju obradu, dakle na snimanje, ne znam, pluća ili već šta treba, i tamo procenjuju da li treba da ostanu u Pirotskoj bolnici ili se odmah, ako je teže stanje, šalju u Niš, i naravno uzimaju se uzorci, testiraju se da li su pozitivni ili negativni i obaveštava se Zavod za javno zdravlje i epidemiološka služba. Epidemiološka služba dalje radi na kontaktima sa kim je određeni pacijent koji ima potencijalno opasnost da se razboli ili kod koga je već utvrđeno bio u kontaktu, da bi se tim kontaktima naložilo da budu u izolaciji, da bi se prekinuo taj lanac prenošenja virusa. I to je dobro funkcionisalo. Imamo mi, kao što svakodnevno obaveštava Zavod za javno zdravlje i Štab za vanredne situacije, brojke koje pokazuju kako se to kretalo. Dakle, bilo je u početku nekih pikova pa stabilizacija, ali generalno mislim da smo kroz celu ovu situaciju, uzimajući obzir ovo što smo pričali, i granica, i migratski centar, i pritvorska jedinica, i veliki sistemi kao što je Tigar Tajers, koji ima dosta komunikacija sa inostranstvom, i dolazak ljudi iz unutrašnjosti, odnosno iz centara ka unutrašnjosti Srbije, i dolazak ljudi iz inostranstva. Dakle, sve se to pogodilo u kratkom vremenskom intervalu, i kad sve to imate na umu, kad sve to sumirate i brojke i kako smo prošli kroz sve ovo, znači jednostavno moramo da budemo zadovoljni, i ta sama organizacija zdravstva u Pirotu i u Srbiji pokazala pozitivne u ovom slučaju rezultate. E sad, kada se sve ovo završilo, predviđanja, i koliko sam pratio praktično sve svetske medije, sada svi polako počinju da pričaju o ekonomiji i šta će se dešavati, zapravo s obzirom da je
sve ovo bila nepoznanica za čitav svet, ne samo za Srbiju, Pirot, već i za čitav svet. Lokalna samouprava je već na samom početku krenula sa nekim svojim merama, dakle imali ste troškove kada je u pitanju komunalac, obzirom da je komunalac radio dezinfekciju praktično svih ulica u gradu, deljene su maske. Kada se napravi neki presek sad, jel se zna koliko je to vanredno stanje koštalo grad Pirot? Mi ćemo napraviti potpuni presek, naravno da se o svemu vodilo računa. Imamo dve vrste sada stvari koje treba da sumiramo. Koliko nas je koštalo ovo vanredno stanje, konkretno za davanje kroz kupovinu maske i zaštitne opreme. Pomagali smo mi i bolnicu i dom zdravlja i policiju, naravno i toplanu i komunalac koji je morao da dezinfikuje i ulice. Davali smo određene subvencije i pakete dezinfekcijnog materijala i u kućnim zgradama. Podelili smo negde oko 4.500-5.000 paketa socijalno najugroženijim grupama ljudi. Dakle, sve je to koštalo i naravno da ćemo podvući crtu. Naš budžet je bio likvidan i imali smo zalihe novca na računu i naravno u vanrednoj situaciji poštujete i zakon o vanrednim situacijama, koristite stalno rezervu, tekuću budžetsku rezervu, jer ne možete da koristite one apropriacije i pozicije koje ste već namenili kroz budžet. Ali imat ćemo mi jedan presek stanja da vidimo koliko smo potrošili, koliko je pao prihod, šta nas očekuje eventualno u budućnosti, od čega ćemo odustati, koliko smo uštedili, nešto smo i uštedili. Dakle, nije bilo prevoz radnika, nije bilo prevoza đaka, nije bilo besplatnih užina, ali s druge strane smo nešto i u minusu. Dakle, deca koja nisu išla u vrtić dva meseca neće platiti roditelji ništa, ali će radnici morati da dobiju zaradu, a znaju roditelji da plaćaju 20% od ekonomske cene, a mi 80%, tih 20% sada mi moramo da nadomestimo vrtiću da bi oni primili punu zaradu i tako dalje. Bilo je pada prihoda u javnim preduzećima zbog toga što su i šalteri i blagajne prestali da rade. Bilo je naravno i preporuka da se odloži plaćanje komunalnih usluga na 3 meseca. Prestali su veliki sistemi da rade kao što je Tigar Tires, Tigar AD, 1. maj, pa smo imali manjak i u budžetu od strane poreza na zarade. I sve ćemo to da stavimo na papir kada, evo, prođe maj mesec, mislim da je pravo vreme za sumiranje, i da vidimo šta dalje. Ja sam gledao prihode i rashode u budžetu tokom januara, februara, marta i aprila, zaključno sa aprilom. Mogu da kažem da nije veliko smanjenje prihoda u budžetu u odnosu na planirano. Ako mogu ovako, dakle, januar, februar, mart, april, to je 4 meseca, znači jedan kvartal, 1/3 bi trebala da bude idealni nivo prihoda, to je oko 33%. Mi negde oko 30% prihoda od planiranih u budžetu imamo sa krajem aprila, što je izuzetno dobro, ali mislim da će se to malo odraziti i kroz maj mesec, jer treba tek isplatiti te majske zarade. Drugo, mnogi će poslodavci malih i srednjih preduzeća iskoristiti priliku da poreze i doprinose odlože za narednu godinu. Vidjet ćemo kako će, kažem, to biti u aprilu, ali su vam nešto i prihodi, rashodi manje. S druge strane, vidim da je velika panika među drugim lokalnim samoupravama. NALED, u čijem sam upravnom odboru, je zajedno sa Ministarstvom financije formirao jednu radnu grupu da sagleda situacije po lokalnim samoupravama, da da neke preporuke vladi kako da pomogne lokalnim samoupravama. Skoro sam se čuo sa direktorkom NALED-a i oko toga da Evropska banka za obnovu i razvoj razmatra kako da pomogne lokalnim samoupravama na Zapadnom Balkanu. Jer prvo što će biti na udaru su investicije, a to je već onako kolo u krug. Ako smanjite investicije, onda smanjite operativu, onda kad smanjite operativu, smanje se zaposlenost i prihodi u budžetu. Dakle, izlazak iz krize jesu javni radovi, investicije i nastavak, naravno, normalnog života na polju ekonomije. Zato me raduje činjenica da je Tigar Tires polako ponovo u funkciji sa svih 4.000 ljudi, da je Tigar AD, da je 1. maj se vraća, jer to znači da će radnici primati platu, da će trošiti u gradu, da će u budžetu biti poreza na zarade i da ćemo mi iz toga finansirati investicije. Kod nas je porez na zarade ključan izvor prihoda. Dakle, negde oko 45% budžeta u gradu Pirotu se puni od poreza na zarade. Negde oko 15% budžeta, negde 15-16, uzmite procente gore-dole, se puni od transfera republičkih ka lokalnim samoupravama, konkretno ka gradu Pirotu, i možda negde 10-15% je porez na imovinu. Kad to saberete, negde 2/3, ne više, 3/4 budžeta se puni od te 3 stavke. Iako je porez na zarade
dobro realizovan, onda mi imamo dobro realizovan budžet. Pomenuli ste malo čas, da ne zaboravim to, da vas pitam i pomoć koju su dobijali neki naši sugrađani. Pričalo se o pomoći penzionerima, o pomoći socijalno ugroženim grupama. Znam da su pojedini gradovi dobijali te pakete, kako su ih svi zvali, iz republičkih robnih rezervi. Pirot je, čini mi se, sve to sam obezbeđivao. I kada je krenula ta priča, zaista puno ljudi je zvalo i televiziju Pirot. Šta će se dešavati, ko će dobijati? Kako ste razrešavali te probleme? Pretpostavljam da su je dosta ljudi zvalo i u samu lokalnom samoupravu. Mi smo dobili negde oko 800 paketa od državnog vrha, a sve ostalo smo kupili, da tako kažem, iz stalne rezerve, iz budžeta grada. Mi smo računali to kad je već država dala 4000 dinara svim penzionerima, da mi onda još malo pomognemo onima koji su najugroženiji. I vagali smo gde je to, gde je ta granica, konsultovali smo PIO fond i zaključili da korisnici najnižih penzija obavezno moraju da dobiju te pakete, a onda to malo proširili i dalje. Uzeli smo podatke koliko iz Centra za socijalni rad ima socijalno ugroženih ljudi koji su stari od 65 godina, uzeli te podatke takođe iz Crvenog krsta, proširili i na obuhvat samohranih roditelja koji dakle imaju decu, koji primaju dečji dodatak, da i njima damo te pakete. I ja molim zaista sve koji su u ovoj grupi, a da nisu dobili, jer imamo nekih stotinak, 200 rezervnih pakete, da se jave, a preko 4500 je već podeljeno na terenu. Ljudima smo rekli da sektorski koji su delili zaista naprave i spisak tih ljudi, da se ljudi potpišu, da ne dođe do zloupotrebe, dakle da ne dođemo do toga da neki volonter te pakete koji nisu toliko vredni, ali na neki način zloupotrebi. Vodili smo računa i o tome i mislim da je cela ta situacija dobro vođena, i kad je bilo pitanja da li da dobiju ljudi, ne znam, još neki veći obuhvat ljudi, ja sam rekao ovo su socijalno najugroženiji, ako dođemo do više novca, ako dođemo do nekih paketa iz državnog vrha, delit ćemo i dalje. Pomenuli ste te pakete. Na samom početku su se ljudi iz kriznog štaba oglasili, rekli da se paze da ne bude lažnih volontera. Pa čisto i to da vas pitam, je li bilo i takvih nekakvih zloupotreba kod nas u Pirotu? Pa ja nemam informaciju da je bilo. Znate zbog čega smo to rekli? Zato što se to odmah prvih dana desilo u nekim drugim gradovima. Jer vi treba da dođete do starije osobe, da mu uzmete novac, da odete do prodavnice, da kupite to i da se vratite. Znači, kod nas su volonteri bili savesni, ali negde je moglo da se desi da neko ko se predstavi kao volonter uzme od 22.000 dinara i da se više ne vrati na vaša vrata. To bi onako ostavilo lošeg traga i na celu našu akciju i na sve volontere, i zato smo upozorili ljude da to ne rade, zato smo ih i uniformisali majicima, prslucima, identifikacionim karticama, zato su ljudi zvali u call centar da mi vas kao volontera pošaljemo na određenu adresu, ne da neko bane na vašu adresu, i mislim da smo tim putem to vešto izbjegli. Kako je funkcionisao call centar? Onaj kome je potrebna pomoć se danas javi, kaže šta mu treba, da li su lekovi, da li su životne namirnice, da li je penzija, sutra na vašu adresu dolazi taj i taj volonter koji je zadužen za taj oblast, za taj region, i tu isto moram moje pomoćnike i saradnike da pohvalim, i Bojan Ranđelića i Sretena Savova i sve još jednom volontere koji su vodili tu akciju. Pomenuli ste malo čas da ste radili presek tih nekih prihoda u budžet za ova prva 4 meseca. Kakva je situacija kada su u pitanju javna preduzeća? Su Piroćanci plaćali račune? Kakva je situacija u toplani, u komunalcu, u vodovodu? Mi smo razgovarali, trudili smo se da pratimo zapravo rad svih javnih preduzeća. U vodovodu kažu da je njima praktično najveći problem bio zato što su stali i Tigar AD i Tigar Tires. Oni su bili veliki korisnici njihovih usluga. Kakva je to situacija? Zna sa kojim će oni manjkom funkcionisati tokom ove godine? Još uvek se ne zna, napravit će oni brzi presek. Ali evo, na primer, vodovod je za 2 meseca manjeg rada ili skoro nerada privrede u manjku 10 miliona dinara, i to ne može nikako da nadoknadi. Jer je to voda koju otprilike Tigar Tires potroši ili druge institucije. Pored toga, bilo je smanjenog prihoda jer su ljudi se manje kretali, pogotovo penzioneri, koji vole da plate na šalteru, vole da plate onda kad im se penzija uruči. Tako da imamo manje prihode u javnim preduzećima. Sreća naša je što naša javna preduzeća, i to smo sad se vidi onako ne bespotrebno hvalili svih ovih godina, nisu u dubiozi, pa ovo mogu da izdrže, imaju neke male interne rezerve ili na kraju krajeva uzet će neke male
kredite za solventnost, za likvidnost od strane banaka, ali ćemo to prevazići i ja mislim da će se stvar unormaliti već ovih par meseci. Ali moramo da podvučemo crtu od nečega ćemo odustati. Evo, kad smo od tih investicija, evo, mi pravimo analizu da li ćemo odustati od nekih investicija ili ćemo ih sprovoditi tokom leta i jeseni. Za sada smo prekinuli javne nabavke za određene investicije dok traje vanredno stanje, mada nešto već radi. Evo, juče smo obišli Mižursku ulicu, radi se u Gradašnici, radi se Dobrodolska ulica, radi će se oni započeti radovi od prošle godine kao što je Krupac, pre svega treba vodovod da odradi novu vodovodnu instalaciju u Krupcu, pošto smo rešili da je promenimo, pa da onda asfaltiramo i tamo deo glavne ulice. Dakle, radi će se, ali nešto razmišljamo da li da odložimo za narednu godinu ili da investiramo na neki drugi način. Ja sam napisao dopis Ministarstvu finansija da tražimo odobrenje za emitovanje municipalnih obveznica za projekat otvorenog plivačkog bazena, odnosno čitavog tog kompleksa. Mislim da je to dobar projekat koji može tako da se finansira. Ta opcija kredita ili municipalnih obveznica je lebdila uvek u vazduhu, ali to se ne koristi da vi uzmete kredit pa asfaltirate, ne znam, 20-30 ulica, nego se koristi sa tačno određeni projekat. Ovo je projekat koji je po toj meri, još nije sigurno da ćemo ga tako finansirati, ali smo tražili odobrenje, pa ćemo vidjeti da li ćemo ga finansirati kao što smo do sada nameravali kroz dve faze, odnosno tri godine, 2020. 2021. 2022. finansiranje, a izvođenje 2020. i 2021. ili ćemo kroz ove obaveznice koje sam pomenuo. Naprimjer, procedure Ministarstva financije kažu da morate za javni dug, ako želite da se zadužite za narednu godinu, da se obratite do 1. maja tekuće godine. I jedan od mojih predloga NALED-u i Ministarstvu i Evropskoj investicionoj banci je bio da se taj rok pomeri u ovoj godini, jer će tek lokalne samouprave sagledati za šta im fali novac, pa ako žele da te investicije realizuju, morat će da se zaduže. Ako vam je protekao rok da ne možete da tražite od Ministarstva financije dozvolu, kako ćete da se zadužite? Džabe će Evropska investiciona banka ili Evropska banka za obnovu i razvoj davati meke kredite, a to su krediti sa vrlo malom kamatom, ako vi ne možete da ih uzmete, a jedina logika je da te kredite uzmete za neke investicije. Ono što u ovom trenutku također ne znamo šta će biti sa projektima sa kojim smo počeli da radimo, ja se nadam da će sve to biti pozitivno, ali u ovom trenutku ne znamo ishod sa Kancelarijom za javne ulaganja, sa KfW bankom, tu nas čekaju veliki projekti, sa Ministarstvom kulture. Da kratko kažem, dakle, mi smo uradili projektnu dokumentaciju i spremili sve za objavljivanje javne nabavke za rekonstrukciju gimnazije, za prvu fazu rekonstrukcije opšte bolnice, za izgradnju fizikulturne sale u školi mladost. To je za sada stopirano od Ministarstva financija, odnosno Kancelarije za javne ulaganja. Ministarstvo kulture nam je načelno odobrilo rekonstrukciju Doma vojske. Veliki projekat, preko 150 miliona dinara, ili između 100 i 150, ne znam koliko su tačno odobrili, nemamo prave informacije. Treba da dobijemo, dakle, i tu informaciju da li idemo sa tim. KfW banka je krenula sa nama da radi na projektu postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Da li će to da stane ili ćemo potpisati ugovor kao što je bilo planirano negde u oktobru, novembru ove godine. Dakle, imamo sad par nepoznanica koje i mi treba da razrešimo što se tiče našeg budžeta, ali i mi sa institucijama kao što je Ministarstvo financije, Ministarstvo kulture, Kancelarija za javne ulaganja, KfW banka. Pomenuli ste da ste tokom ovog vanrednog stanja razgovarali i sa Bratislavom Nedimovićem, ministrom poljoprivrede u Vladi Republike Srbije, koji je od vlade, čini mi se, bio i predstavljen kao čovek koji je, kada je Niš postao jedno od krupnih žarišta u Srbiji, imenovan za čoveka koji je koordinisao ovaj deo Srbije. Tada nije bilo razgovora sa novinarima, ali pretpostavljam ste pričali kakva je situacija bila u okolini kada bi upoređivali Pirot sa tim nekim okolnim gradovima na jugu i na jugoistoku Srbije tokom ovog vanrednog stanja, kakva je situacija bila u ostalim delovima ovog dela Srbije? Pa Niš jeste bio žarište, zbog toga je on i poslat da bude koordinator kriznog štaba za taj nišovski i oblast, odnosno okrug Prokuplje, jer tamo su imali i incidentne situacije, i starački dom, i infektivna klinika, i dovoz ljudi sa cele ove teritorije jugoistoka Srbije ka Nišu. Dakle, nije bila tamo zgodna situacija, otvorena je i ta privremena COVID bolnica u Čairu, tako je. I situacija u Pirotu, znači Pirot, Bela Palanka, Babušnica, Dimitrovgrad, je bila daleko, daleko bolja nego situacija u
ovim regionima Niš i Prokuplje, ali naravno da smo svi bili ovako na pozornosti. Mislim da je veliki posao odradio i predsednik opštine Dimitrov od Vladica. Dimitrov, on je na svojoj teritoriji imao i takođe migrante i granicu i starački dom i on je perfektno odradio strogim merama svoj posao da zaštiti ne samo Dimitrov, nego i Pirot. Da je, ne daj Bože, pukla stvar u staračkom domu u Dimitrovdu, prvo bi napunili bolnicu Pirot, a onda bi ko zna šta bilo dalje. Zbog toga su te mere u nekim situacijama koje su donošene od strane građana izgledale prestroge ili preuveličane, a mi koji smo se bavili time, koji smo osluškivali šta rade drugi, koji smo gledali malo šta se dešava u drugim sredinama gde su velika žarišta kao što je bila Ćuprija, smo vagali šta je najbolje za naše grad, za naše gradove, za našu teritoriju. Sada se naravno pričaju o tome kako će život izgledati u ovom nekom narednom periodu, s obzirom, iako je ukinuto vanredno stanje, lekari zaista non-stop insistiraju na tome da ipak neke mere predostrožnosti moraju da se poštuju i nadalje. Pa se puno priča o tome kako će izgledati leto, kako će izgledati, da popričamo i o tome kako će izgledati i leto u Pirotu. Evo, Exit kao jedan od najvećih festivala, jedan od najvećih kulturnih događaja u Evropi, 99% neće biti održan s obzirom da je veliki broj gostiju iz inostranstva dolazi. Ne zna se šta će biti sa Nišvilom ovde u našem susednom. Ne zna se šta će biti sa folk festivalom, dakle. To sam teo da vas pitam, šta će biti ovde kod nas i da li ćete ta sredstva koja su bila predviđena za Pirotsko leto na neki način preusmeravati na druge delove i dakle od doma kulture na neke druge oblasti? Pa još uvek vidite da je preporuka da ne rade bioskopi, da ne rade pozorišta, da nema okupljanja, da se fudbalske utakmice igraju bez publike. Dakle, čitavo ovo leto će ipak biti obojeno ovim što se dešavalo u proleće 2020. godine sa tim koronavirusom i epidemijom. Neće se stvar stabilizovati sigurno tamo do septembra, oktobra. Čak kao što vidite neki najavljuju i možda neki novi talas mini epidemije. Nadam se da toga neće doći, ali vidjet ćemo, dakle, ja ne verujem da će biti nekih masovnih koncerata. Ako bude, bit će ih sigurno na otvorenom, ne znam kako će izgledati, ali ako drugi gradovi počnu to da organizuju ili ako lekari kažu da je to sad, ne znam, u julu, avgustu moguće, onda ćemo i mi to nešto organizovati. Za sada smo suspendovali neke konkurse, kao što je konkurs za nevladine organizacije, konkurs za Pirotsko kulturno leto, konkurs koji sprovodimo sa nevladinim organizacijama za decu, odnosno za lokalni plan akcije za decu. Dakle, sve smo to stavili na čekanje da vidimo da li ćemo biti u mogućnosti i da li će u stvari praksa, stvarnost dozvoliti da to realizujemo. Zemlje koje se pre svega oslanjaju na turizam, gledao sam šta se dešava u Grčkoj, u Hrvatskoj, kažu da su sada u ozbiljnim problemima i da će imati najveću krizu u poslednjih 50 godina s obzirom da na prihode koje dobijaju oni od turizma. Sa druge strane, pretpostavlja se da će se razvijati seoski turizam i pre neki dan sam nezbornično zaista razgovarao sa direktorom turističke organizacije i on kaže da zaista vlada veliko interesovanje ljudi za seoske domaćinstva, što znači da će ipak veliki broj ljudi iz Srbije tokom ovog leta ipak boraviti u Pirotu. To znači i više prihoda, ali i neke ozbiljne mere obezbeđenja. Pa to znači da ti ljudi koji dolaze ovde su dobrodošli, ali pitanje je da li će taj dolazak biti toliko masovan da može da kompenzuje ono što smo mi očekivali i ove godine od naših turista iz Bugarske. Jer mi smo već od ove godine, pa ajde da kažemo od prošle, ali ove zaista i jeseni i proleća, evo festival Peglane Kovasce je to pokazao, osetili dobar prihod u malim trgovinskim radnjama, u poljoprivrednim gazdinstvima, u onima koji proizvode hranu i iznose na pijaci, u restoranima, u prenoćištima, dakle, dobar prihod je već bio od tih bugarskih turista koji su sada presečeni, granice su još uvek maltene formalno zatvorene i sad svi iščekujemo šta dalje. Neki iščekuju da odu u Grčku na more, a neki iščekuju da nam se turisti iz Bugarske vrate i u restorane i u kafiće i na pijaci i vidjet ćemo kako će se to odvijati nadalje. Ja se nadam da će stvar zaista, svi se nadamo da će stvar zaista polako da se normalizuje, ali me raduje činjenica da je Pirot, sela oko Pirota, Stara planina postala interesantnija, jer verovatno mnogi ljudi razmišljaju nećemo ove godine na more, ajmo da iskoristimo da odemo na Kopaonik, na Zlatibor, ali zašto da ne istražimo i Staru planinu. Tako da poručujem
seoskim domaćinstvima koje planiraju da se bave turizmom ili koji se već bave turizmom, da budu u kontaktu sa našom turističkom organizacijom, jer ako sada pokažemo da smo dobri domaćini, da imamo kvalitetnu uslugu, da smo već primereni sa cenama, da i u gradu postoje neke organizacije gde mogu ljudi da provede smisleno vreme, evo bazen će početi da radi sledeće nedelje, onda će nam se ti ljudi i vratiti. Kao što su Bugari, kada su videli da u Pirotu ima sadržaje i za kupovinu i za provod, počeli masovnije da dolaze, tako će možda i ljudi iz centralne Srbije. Očigledno da će vlasnici ugostiteljskih objekata imati ozbiljne probleme. Ovih meseci i po dana nisu radili, ne verujem da će raditi ni punim intenzitetom u nekom narednom periodu. Može li lokalna samouprava i njima nekako da pomogne? Oni su plaćali one takse tokom leta kada su u pitanju terase i sve. Što se tiče terasa, letnjih bašti, firmarina, sve ćemo pokušati da ili otpišemo za ovo vreme dok nisu radili, ili da odložimo ili da umanjimo. Dakle, to ćemo u nekom narednom periodu sa njima razgovarati. Vrlo je bitno to što je vlada donela da malim i srednjim preduzećima, uključujući ugostiteljima koji imaju zaposlene, isplaćuje ove minimalce umesto to nije dvostruka zarada, nego umesto poslodavaca koji nisu bili u mogućnosti zbog nedostatka prihoda da obezbede novac, država njima pozajmljuje, oni će to državi po određenoj proceduri vratiti. Tako ćemo i mi, dakle, ono što je u našoj nadležnosti, kao što smo rekli, firmarine, letnje bašte, tokom zima, zimske bašte, verovatno osloboditi plaćanja, bar za ova dva meseca ćemo morati da ih oslobodimo plaćanja. To je manje prihoda u našem budžetu, to je tamo negde morate da uštedite na nečemu, ali dobro, moramo da se snalazimo. Kao što sad sam rekao pre desetak minuta, da deca koja nisu išla u vrtić ova dva meseca neće plaćati ništa, potpuno je logično, ali tih 20% mi negde moramo da nadomestimo vrtiću da bi svi radnici u vrtiću primili punu zaradu. Dakle, to je negde na nivou meseca 2 miliona dinara. Dva meseca po 2 miliona, 4 miliona dinara moramo da nađemo negde rezerve da bi radnici u vrtiću primili i zaradu. Inače, ajde da se tu malo nadovežem, da napravim digresiju. Neka ideja i radimo analize je da za naredne 4 godine smanjujemo učešće roditelja u ceni vrtića za po 5% godišnje, da bi tamo negde na kraju četvorogodišnjeg mandata vrtić zaista bio besplatan za svu decu u Pirotu. Dakle, sada roditelji plaćaju 20% od ekonomske cene, sledeće godine da plaćaju 15, pa 10, pa 5, pa ništa, ali sa druge strane moramo da povećamo kapacitete vrtića, jer će one godine kada cena vrtića bude 0 dinara i bude besplatna za sve, verovatno svi želeti da idu u vrtiće, onda će biti zaista neprijatno da nekog primite u vrtiće, nekog ne. Ja sada kada pričamo o tome, s obzirom, pretpostavlja se da će se izbor ipak održati, nije još uvijek zvanično potvrđeno, krenuli su razgovori na nivou parlamentarnih stranaka, pominju se termini 21. jun ili nedelju dana kasnije. Pretpostavljam da se lokalna skupština, da se lokalni parlament onda neće sastajati. Kako razmišljati onda o nekom rebalansu, s obzirom da čini mi se da će on biti realan i da ćete biti primorani na sve to? Pa naravno, znači, prvo izbori će biti održani, koliko ja znam, 21. juna, to je datum koji je utvrđen, ne razgovara se više o tome, bar se ja nadam da to nije više stvar o kome se razgovara. Naša opštinska izborna komisija, odnosno gradska izborna komisija, čeka da RIK, znači Republička izborna komisija, donese uputstva kako se nastavljaju izborne radnje, da bi i mi kao gradska izborna komisija nastavili izborne radnje. Jer izborne radnje predviđaju da ljudi koji su u procesu prikupljanja potpisa, a stali su, to nastave. Raduje me činjenica, moram da priznam, to je bio naš predlog poodavno, da i u lokalnim samoupravama lokalni overovači overuju potpise, ne samo notari. Malo je, doduše, za ove liste nekoliko koje smo već predali, to sad onako nismo bili u ravnopravnom stanju. Ali dobro, ovi koji su zakasnili, koji će imati otežavajuće okolnosti zbog COVID-19 i za neke druge lokalne izbore, je dobro da za lokalne izbore i lokalne samouprave organizuju overu potpisa. Lokalne skupštine neće biti, mi smo sa lokalnim parlamentom završili, a rebalans će biti sigurno tema neke nove skupštine. Da li će rebalans biti već u konstitutivnoj sednici, ako se izbori održe 21. juna, već u julu ćemo imati konstitutivnu sednicu novog parlamenta, da li će tad biti tema rebalans ili ćemo mi do tada konsolidovati financije pa ćemo odložiti rebalans za jesen kao što svake godine imamo, vidjet ćemo. Ja
čisto nešto mislim da će rebalans ipak biti tamo negde u septembru. E sada, kako mislite da će izgledati predizborna kampanja, s obzirom da ljudi su navikli da kada traje kampanja, pa tu ima i velikih mitinga, okupljanja i po mesnim zajednicama, predstavljaju se odbornički kandidati, poslanički kandidati, sada navodi se da mora biti te neke razdaljine od metar, metar i po između ljudi. Kako zamišljate ovu kampanju? Ja ne mogu prvo da zamislim neki skup gde će ljudi stajati na metar, metar. To je onako po našem mentalitetu nemoguće. Zato su i preporučili da većih... Kao što su predložili fudbal bez kontakta. Zato su i preporučili da nekih skupova, pogotovo u zatvorenom prostoru u toku maja, nema i sigurno ih neće biti. A od te situacije i predloga lekara zavisi da li će biti tih nekih skupova i u junu. Ako ih ne bude ni u junu, dakle svi moramo da se prilagodimo toj situaciji, bit će verovatno više razgovora u nekom manjem forumu ljudi, više će se koristiti internet, socijalne mreže, društvene mreže i naravno vi iz medija ćete onda imati još veću ulogu. Mediji inače imaju veliku ulogu da dopru informacije do svih na teritoriji grada. Neki i u vremenu kada možete da koristite internet, vole više da gledaju televiziju, pogotovo, da kažem, stariji ljudi. Jednostavno će se ta izborna i predizborna kampanja odvijati kroz medije, socijalne društvene mreže, objave, a ne onako kako smo navikli kroz skupove, kroz obilazak mesnih zajednica, kroz neke male mitinge ili velike mitinge. U Pirotu je bio najavljen jedan veći miting koji je trebao da se desi, da sve ovo nije bilo sa ovim COVID-19. Sada da završimo samo tu temu, kada su u pitanju izbori, da li se sada zna kada će biti krajnji rok za podnošenje lista ovih koji još uvijek se kupljaju, s obzirom da su još nekoliko što stranaka, što grupa građane najavile da će se pojavljivati na izborima i u našem gradu, naravno? Ja ne znam kako beše, ja mislim da u zakonu o lokalnim izborima, možda grešim, piše da do 15 ili do 7 dana pre održavanja izbora je moguće predati listu. Sad sam to zaboravio. Dakle, ako je 21. jun, 7 ili 15 dana pre toga je krajnji rok za predaju liste. Ne sada, da se vratimo na priče o posledicama i onome šta će se sve dešavati. Pretpostavljam da ste u kontaktu i sa školama. Koliko su spremne pre svega pirotske srednje škole, s obzirom da će one imati možda najčudniji, sada jeste bilo i ranije i maturski ispit, prijemni ispit. Da, i sve to. Jeste razgovarali sa direktorima? Evo, televiziji Pirot javilo se već nekoliko direktora, oni svoje prezentacije su ustupili nama da ih mi puštamo, prezentacije svojih škola, s obzirom da đaci osmog razreda, mali maturanti, neće moći da obilaze i da vide šta se sve nudi u njihove škole. Da, bilo je uobičajeno da timovi srednjih škola obilaze osnovne škole i da predstavljaju svoje škole, da razgovaraju sa učenicima. To će sad ponovo, evo vidite da su oni malo prilagodili kroz medije, kroz internet. I u suštini je borba za đake, da imate povećani broj upisa u svoje škole. Obavićemo mi jedan sastanak i sa školskom upravom i sa školama, da vidimo šta je Ministarstvo prosvete zamislilo, kako će izgledati mala matura, kako će izgledati prijemni ispit, kako će izgledati upis u škole i da vidimo kako su u stvari spremne škole za nastavak normalnog funkcionisanja. Ono što me raduje, neke škole se već pripremaju, znači imaju ta neke interno sređivanje, rade na higijeni, drže ta neki tonus među svojim zaposlenima, radnu atmosferu, baš tako. Pa se nadam da će od 1. septembra zaista biti sve normalno. Ali ono se očekuje što se tiče đaka sad. Ne, to sam vas pitao i zbog pitanja, zato što pirotske srednje škole svake godine, ajde da ne kažem strahuju, ali... Imaju sajam obrazovanja. Ne, i sajam obrazovanja, ali razmišljaju koliko će odelenja popuniti, s obzirom i na broj đaka koji se javlja. Zbog toga sam vas i pitao. Pa jeste, znači, pitanje je pravo, ali vidjet ćemo kako će omogućiti prezentaciju škola, možda kroz ove online nastave, ne znam. Kada pričamo o tome, sada dva meseca skoro, đaci pretpostavljeno se neće ni vraćati u klupe, hoćete iskoristiti tu neku priliku, pomenuli ste da je bila u planu rekonstrukcija gimnazije, još nekih škola, škole Mladost, hoće moći ipak neke sredstva da se pronađu za rekonstrukciju nekih stvari i za sređivanje škole i njihovih potreba? Pa naravno, dakle, po njihovim planovima koje smo usvojili, osnovna škola 8. septembar, radovi su u toku, ja mislim da ćemo obići te radove sa vama iz medija, 65 miliona dinara
je ulaganje Kancelarije za javno ulaganja, a radovi na kanalu Rogoz od 32 miliona dinara su već završeni. Ali sam napomenuo da smo dobili odobrenje i pripremili javne nabavke za izgradnju fiskulturne sale u školi Mladost koja je 1 milion eura i za rekonstrukciju kompletnu gimnazije koja je negde oko 2 miliona eura, koje su za sada obustavljene. Nadam se da će to da se vrati. Inače, ovo je idealno vreme bilo za rekonstrukciju škole. Dakle, građevinski radovi gde nemate decu u školama, gde možete da radite bez ikakvih... uvek mora da postoje pravila i mere opreza, ali sa povećenom slobodom rada su bili idealni. Nažalost, kancelarija to obustavila, ali na sreću, evo, u osnovnoj školi 8. septembar se radi. Što se tiče našeg budžeta, dakle, mi servisiramo i dalje škole sa svim potrebama koje su one nama dostavljaju, dakle, i za higijenu, i za grejanje škola. To teče ipak. Da, da. Šta će se dešavati sa budžetom za sport, s obzirom da na samom početku godine, to je praksa već nekoliko godina za redom, odrede se sredstva koje svaki klub dobija pojedinačno, ima već dosta klubova u Pirotu, čini mi se preko 60-ak, skoro 70-ak klubova. Sada praktično sve sportske sezone su bile obustavljene na ovih 2 meseca, još uvek se ne zna ko će završavati sezonu, ko neće završavati, šta će biti s publikom, šta će biti bez publike. Hoće li oni biti u obavezi da rade neke revidirane budžete? Apsolutno, pa da. Neki minimum sredstava će im se plaćati tokom ovih meseci vanredne situacije i tokom letnjih meseci, ali će se sigurno podvući crtu u septembru ko je koliko zaista angažovanje imao, ko je koliko novca potrošio, koliko je ostalo od tog novca, da li ćemo to uštediti ili vratiti naredne godine, vidjet ćemo. Dakle, za sve pozicije, i za škole, i za predškolske ustanovu, i za kulturu, i za sport, i za druge vanprivredne delatnosti, i za investicije, morat ćemo da napravimo novu analizu. Biće to rebalans, vjerovatno, koji će ličiti na potpuno novi budžet, a ne na rebalans. Kad kažete rebalans, onda znači da... To ste da vas pitam, koliko će taj budžet na kraju biti taj plan koji ste vi zamislili na kraju 2019? Pa vjerovatno će odstupati mnogo. Dakle, kad pravite rebalans, onda balansirate neke pozicije. To dakle, negde gde nemate dovoljno novca, dodate, od nečega odustanete, a sada, posle ove situacije, čini mi se da ćemo praviti novi budžet za 2020. godinu primeren situaciji koja je bila, pa ćemo vidjeti šta će to značiti za 2021. Ja se nadam da će 2021. biti skroz normalna, kako je predviđaju čak i sa većim porastom, to znači da će i budžet skočiti. Ako privreda raste 5 do 6%, ako plate rastu, ako neke stvari koje ste odložili u toku 2020. godine, kao što su porezi na zarade, plaćate u 2021. to znači će 2021. godine budžet biti, da ne kažem drastično, dramatično ili mnogo, ali primjereno veće od 2020. a to znači da ćemo onda nadoknadživati i za sport, i za medije, i za kulturu, i za investicije u 2021. Bližimo se polako kraju, mislim, želeo sam da vas pitam pred kraj. Čini mi se da je čitava ova kriza sa koronavirusom pokazala da je svet više nije ni globalno selo nego globalna soba, s obzirom da smo mogli da pratimo sve što se dešava širom sveta. I televizija Pirot je bila pokrenula jednu akciju Popis gde smo mi kontaktirali razne Piroćance, a hvala Bogu ima ih širom sveta i zaista ima dosta. Ja pre svega koristim ovu priliku da se zahvalim svima koji su nam se javili tokom čitave ove akcije i to je pokazalo da ljudi imaju tu neku nostalgiju za svojim rodnim krajem i da su neverovatno pratili šta se sve dešava ovde kod njih, a i da su njihovi prijatelji, roditelji pratili šta se dešava pojedinačno kod njih u zemlji. Kako vama sve to izgledalo i kako ste vi kontaktirali sa ljudima koje, pretpostavljam, imate prijatelje širom sveta? Da, kao što ste baš i vi rekli, u tim situacijama proradi solidarnost i prirodi interesovanja za bližnjeg. Šta se dešava sa tom u Americi? Kako živite? Također oni pitaju šta se kod vas dešava? Ne znam, ja imam prijatelje i u Australiji i u Americi. Ovo što ste vi radili je zaista dobro. I svi smo nekako bili na toj vezi samo da ovo prođe, da se vratimo u normalu, pa makar se i ne čuje. I hvala Bogu, svi moji poznanici koji su širom sveta su dobro. Neki su podnosili ovo gore, neki bolje, neki su se vratili. Evo imam prijatelja koji se iz Amerike vratio i celu ovu vanrednu situaciju proveo u Beogradu. Mislim da, ko što ste vi rekli, čak više ni globalno selo nismo, nego još i manje, pogodilo je sve ovo i svi se nadamo će što pre proći. Neki su željni zaista odlaska na more, neki su željni da sa svojim najbližnjima jednostavno odu na neko putovanje, a sve će to biti
i tokom ovog leta i tokom ove jeseni još uvek onako nepoznanica kako će se odvijati. Nama je zadatak da život u Pirotu se odvija normalno, da komunalne usluge funkcionišu dobro, da privreda radi, da mi sprovodimo svoje investicije, a za ostalo nek se brinu oni čije je to dužnost, a to znači ljudi koji vode države. To sam se pitao, s obzirom da broj ljudi koji se javio pokazuje još jednu stvar, da se svaka zemlja potpuno na drugačiji način borila protiv čitave ove situacije i da nije moglo da se kopiraju sistemi koji postoje, ne znam, u Španiji, u Italiji, tamo je bilo najgore. Imali smo ljude i tamo, hvala Bogu, zdravi su svi naši sugrađani Piroćanci koji su se javljali u odnosu na one koji su, na primjer, otišli u skandinavske zemlje. Tamo je bilo mnogo liberalnije, u Nemačkoj isto primjer, neke liberalnije. Koliko ste vi, dok je trajalo čitavo ovo stanje, kopirali neke iskustva koja ste videli sa strane, a koliko ste morali da donosite neke inovativne i originalne pristupe? Pa zaista treba te poteze prilagoditi situaciju u kojoj ste i okruženju u kom ste. I gledali smo mi na Švedsku, ali mislim da taj švedski recept i model nije bio primenjiv na Balkanu. Ovde su zaista, kroz istoriju znamo, potrebnije malo strožije i disciplinovanije mere i zato smo tako, čini mi se, funkcionisali i kao država i kao gradovi. I te mere su na kraju dale rezultate. Dakle, imamo nizak nivo smrtnosti kao država i kao region, imamo nizak broj obolelih i ja se nadam zaista da je ovo iza nas. Ja nikada nisam ulazio u te stručne detalje, jer mi nije to posao i zaista strukom treba da se bave lekari, ali smo na osnovu tih njihovih mera i predloga prilagođivali i naše poteze. Dakle, kad smo zatvarali kafiće, konsultovali smo se sa Zavodom za javno zdravlje i za mnoge druge odluke. Eto i to za kraj da vas pitam. Mnogi su gledali taj primjer iz Beograda, kako se predstavnici kriznog štaba u Beogradu obraćaju javnosti bukvalno svakog dana. Sa druge strane, mediji su dobili uputstvo vlade da je sada sve centralizovano i da će samo jedan taj republički krizni štab biti nadležan da obavlja sve zvanične podatke. Pa se tako pričalo, da li je i gradski štab za krizne situacije trebalo da se obraća bukvalno svakog dana i da li ste vi svakog dana trebali da se obraćate javnosti. To sam teo da vas pitam za kraj, s obzirom da su to neki primjeri kako ili kopirati ili ne kopirati to. Ja sam smatrao da treba da se obratimo javnosti kad god mediji imaju neko pitanje i kad god imamo mi nešto da kažemo, a sa druge strane da nijednu informaciju ne krijemo i da sve informacije budu dostupne. Zato sam se ja obraćao kad, kao što sam rekao, kad je neko, bilo ko iz medija imao nešto da me pita ili kada sam ja imao nešto da kažem, a sa druge strane je štab za vanredne situacije u neposrednom kontaktu sa Zavodom za javno zdravlje svakog dana izveštavaju sve medije o stanju, epidemiološkom stanju i situaciji na teritoriji grada i kad god je bilo potrebno, uključivali su se ljudi iz Zavoda za javno zdravlje. Zaista mislim da bi bilo bez veze da ja kao gradonačelnik ili komandant štaba za vanredne situacije tumačim brojke vezano za, ne znam, obolele, za testove i šta onda kad me neko nešto pita, ja ne znam. Dakle, mislim da treba da se priča o situaciji kada vladate situacijom i o situaciji u kojoj poznajete. Krajnje je bez veze da ja kao komandant štaba za vanredne situacije svakog dana držim konferencije za štampu, iznosim brojke o obolelima. To je trebao da radi i to je radio kroz forme obaveštenja ili kroz forme kratkih razgovora Zavod za javno zdravlje. I mislim da i to ponašanje nas prema medijima nema zamerke. Hvala svim medijima koji su bili dobronamerni. Mogu da kažem da je kroz društvene mreže bila jedno vreme neka panika, ali čini mi se da je to bio odraz panike tih ljudi koji su tako, da kažem, manifestovali svoje unutrašnje stanje. I neke teorije zavere i nepoverenja i misle da se krije informacije i tako dalje i tako dalje. Ja sam stalno pričao i na štabu i mojim saradnicima, polako, radite svoj posao, kažite ono što imate, izjavite ono što znate, sve će da legne. I tako je, čini mi se, posle nekih 15-20 dana i situacija legla i protekli 2-3 nedelje, mislim da nemamo nikakvih problema u komunikaciji. Gospodine Vasiću, hvala vam na vremenu koje ste ovog puta izdvojili za gledalce televizije Pirot. Hvala i vama i uvek smo tu, naravno. Dakle, poštovani gledalci, bilo je ovo još jedno izdanje emisije Oni kažu. Vaš i moj gost večeras bio je gradonačelnik Vladan Vasić, u ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju. Ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete i dalje sa nama. Prijetno.